šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30 radnim danima. Sa mnom u studiju je Andreja Čontoš, neurobiolog. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, Andreja, da sad ne znam koliko si uspela da ispratiš, ali ja sam sa mojom prethodnom gošćem razgovarala kako i na koji način provesti godišnji odmor. I ovaj jutarnji program ćemo upravo posvetiti godišnjim odmorima. Neko provodi godišnji odmor na moru, neko na planini, neko u banji, neko u obilasku manastira, kome šta više prija. Ali u svakom slučaju, kome god i kako god da prija, najbitnije je da na odmorima nekako povratimo naše mentalno zdravlje, pogotovo ljudi koji su u radnom odnosu. Pa evo ti kao neurobiolog da objasniš svim gledaocima, ne samo ajde da kažemo koji su u radnom odnosu, možeš i onima koji nisu, zašto je u stvari jedan odmor jako bitan za naše mentalno zdravlje? Zato što postoji fizički zamor i postoji psihički zamor. Fizički zamor je ono na što se... Koji je teži? Apsolutno psihički, iz razloga što se mi uvek fokusiramo na fizički. Ali fizički zamor se rešava sa nekoliko noći dobrog sna. Psihički zamor, međutim, može da perzistira mnogo duže ukoliko se adekvatno psihološki ne odmorimo. Tako da, dakle, postoje aktivnosti kao ove koje ste već naveli, koje prijaju dotičnoj osobi, dakle svako može pronaći šta je njemu izduvni ventil, ali određeni izduvni ventil za psihološke procese mora da postoji. U suprotnom dolazi do nakupljanja hroničnog stresa, do nakupljanja hroničnog zamora, koji nam onda onemogućava da razrešimo stresne uslove, da razrešimo određene problematike u životu i direktno nam umanjuje i produktivnost i funkcionalnost. Jer povremeno u ovom brzom svetu samo treba da usporimo, jer usporavanje nam zapravo daje jedan prostor, mentalni prostor da raščistimo stvari i sa druge strane... Kako da usporimo? Tako što ćemo naći, čak i kada nismo na godišnjem odmoru, čak i kada smo u dnevnom radnom odnosu ili drugim porodičnim i sličnim obavezama, tako što ćemo naći jedan prozor vremena, ma kako mali on bio, da li je pola sata, da li je sat vremena, u kojem radimo nešto samo za sebe. Da li je to čitanje, da li je to kontakt sa prirodom, da li je fizička aktivnost, da li je slušanje muzike, da li je prosto razmišljanje u jednom miru i tišini, koji nam onda obnavljaju mentalne resurse i daju iznova energiju. Jer jedno izmoreno i iscrpljeno ljudsko biće nije u stanju ni da rešava probleme, ni da rešava uzročnike stresa na dnevnoj bazi i onda se oni samo talože. I taj psihološki zamor zato zna da traje jako dugo, dok na kraju ne dovede, nažalost, do nekih ozbiljnijih mentalnih implikacija poput onog sindroma burnouta ili anksioznosti ili osjećaja depresije ili frustracije ili emotivne labilnosti. Znači, sve je to uzrokovano stresom, ali često znamo i sami sebe da varamo i sami sebe da lažemo. Rekla si koliko je važno u toku jednog dana da izdvojimo makar sat vremena sami za sebe, ali često kažemo i sami sebi, ja nemam vremena. Evo, ja sam ti i malo čas rekla da, evo, bila sam na godišnjem odmoru posle godinu dana, ali zaista vrlo često napravimo tu grešku, prezatrpani smo poslom i negde uvek nalazimo neki izgovor zašto ne mogu sada na godišnji odmor, zašto ne mogu sada, i onda dovedemo se upravo u tu situaciju. I činjenica je da mnogi ne znaju da regulišu upravo taj stres. Da, generalno stres je s jedne strane prirodna stvar. Dakle, mi moramo osjećati neki nivo pobuđenosti da bismo bili aktivni, da bismo bili alertni, budni,
funkcionalni, najbanalnije rečeno, ali sa druge strane previsok nivo adrenalina u organizmu, jer inače stres podiže nivo adrenalina i to je zdravo, kratkoročno, jer nam adrenalin ubrzava metabolizam, podiže imunni sistem, daje energiju, dakle mobiliše energiju u organizmu, to je dobro. Međutim, ukoliko nam je konstantno podignut nivo adrenalina u organizmu, to počinje posle određenog vremena da prelazi u tu hroničnu fazu. I onda dođemo na godišnji odmor i šta se dešava na godišnjem odmoru? Na godišnjem odmoru se razbolimo. Zašto se razbolimo na godišnjem odmoru? Zato što, kao što rekoh, imunni sistem je potkrepljen adrenalinom. I ukoliko, recimo, pod idealnim uslovima, bi bilo dobro da, recimo, na dnevnoj bazi 2-3 puta nam se podigne nivo adrenalina u organizmu, ali da nakon toga padne. Ali ukoliko nivo adrenalina nakon što se podigne par puta dnevno ne opadne, nego mi nastavimo da ga potpirujemo, a to najčešće radimo preteranim razmišljanjem, preteranom brigom, preteranom obsesivnošću nekim problemima, mi onda održavamo na veštački visokom nivou adrenalin u svom organizmu produženi period vremena. I onda izdržavamo i u trenutku kad se opustimo, adrenalin opadne naglo, i naš imunni sistem opadne sa njim. I zato ne treba sebe terati do tih ekstremnih granica kada ne možemo više da izdržimo. I onda kao, kad dođe odmor, ta ću da se opustim. Međutim, ukoliko toliko izdržavamo da dođe trenutak kada dođe odmor, mi se ne opustimo, mi se raspustimo, da se zapravo i fiziološki kompletno... Ali često čujemo kada ljudi odu na godišnji odmor da kažu jao, treba mi prvo par dana da zaboravim na posao, treba mi prvo par dana da dođem sebi i taman dođem sebi, već moram da počnem da radim. Kako da ne dođemo upravo u tu fazu i kako da na dnevnom nivou održavamo taj, da kažemo, nivo sreće, nivo zadovoljstva, da bi, eto, što lakše otišli na taj godišnji odmor i da nam se ne bi desilo to što si upravo sada ispričala. Pa ta prevencija u mentalnom i u fizičkom zdravlju je jako bitna, jer mi jako često rešavamo stvari tek kada dođu u fazu problema. Ali možemo da uradimo neke stvari na dnevnoj bazi da to predupredimo. Sreća, fiziološki gledano, je zapravo proizvod dva neurotransmitera, serotonina i dopamina. Serotonin je ono što se zove hormon sreće. Međutim, on je preciznije rečeno hormon osjećaja radosti, osjećaja dovoljnosti, onoga da imamo u datom trenutku sve što nam treba. Dok je dopamin, hormon fiziološke nagrade i nešto što nam daje taj osjećaj zadovoljenja ciljem, motivacije i sličnog. I dakle, u balansu ta dva mi osjećamo sreću. Postoje prirodni načini na koje možemo da podignemo nivo ova dva neurotransmitera. A da nije čokolada šta? Čokolada jeste jedan od njih, iz razloga što čokolada ima triptofan koji je prekursor serotonine. Tako da, crna čokolada, ali crna, naglašavam, apsolutno je dobra stvar. Recimo, jako je bitno da ujutru kad se probudimo, sem ukoliko se probudimo u 4 ujutru pa još nema sunca, ali dakle kada se ujutru probudimo i stupimo u kontakt sa prirodnom svetlošću, bilo bi značajno da dakle ujutru prvi kontakt sa prirodnom svetlošću u sat vremena od buđenja bude barem 3 minuta gledanja u prirodan izvor svetlosti. Dakle, ako radite od kuće, stanite na prozor, otvorite roletne, malo posmatrajte svetlost iz razloga što jutarnji upliv svetlosti u oči podiže prirodni nivo dopamina za ostatak dana na jedan solidan nivo i daje nam izvor te mentalnog zadovoljstva, hajde tako da kažem. Sa druge strane, serotonin se jako lepo luči pri smislenom socijalnom kontaktu. Dakle, da se okružimo, i zato sam rekla, onaj jedan prozor vremena u danu, možete porazgovarati sa osobom koju volite, možete uveče ili u nekom dobu dana provesti nešto, ali kvalitetnog, fokusiranog, nepodeljenog vremena sa svojom porodicom ili prijateljima, i to nam prilično puni na dnevnoj bazi taj rezervoar sreće. Ali činjenica je, Andrea, to si verovatno i ti primetila u poslednjih, da kažemo, nekoliko godina, da čak i kada odemo negde u restoran, kafić, na klupu, da šetamo parkom i kada vidimo ili porodice ili kada vidimo prijatelje, vidimo ih da ne komuniciraju, nego sa telefonima. Tako je. I zato je jako značajna ta detoksikacija
od digitalnih uređaja. I upravo što si rekla, ujutru kada otvorimo oči, većina nas prvo gleda u telefon i to nam je izvor svetlosti prvi, pa onda tek ovo što si ti ispričala, a trebalo bi da bude obrnuto. Trebalo bi da bude obrnuto, jer nam to sasvim drugačije postavi fiziološko ustrojstvo mozga. I zato, dakle, to su jedne neke male rutine koje treba da postanu navika iz razloga što su prirodne, što su od uvek bile prirodne. Mi smo tu samo malo taj redosled pomeli time što smo uveli tehnologiju kao jedan sastavni deo svakog svog budnog trenutka. Međutim, zato kada odemo na odmor, detoksikacija od uređaja i od interneta je nešto što toplo preporučujem, to jest da se odviknemo. I znate, na moru od uvek je bilo tako. I prema što smo imali telefone, imali smo televizore. Kada odemo na more, prvih par dana vam nedostaje tehnologija, a onda zaboravite. Dakle, nakon nedelju dana vi uopšte vas ne zanima više ni da gledate televiziju, ni da koristite uređaje, ni ništa slično, što ste se navikli na prirodu, na more, na prosto provođenje drugog tipa vremena, drugog kvaliteta vremena. I zato ovo, to sada treba i svesno da radimo. Jer ako to ne uredimo, nećemo moći da postavimo jednu jasnu granicu između privatnog i poslovnog života. Koliko smo u stanju da svesno radimo neke stvari? Dakle, evo ti kao neurobiolog, dakle, mnoge stvari radimo već potpuno i rutinski i apsolutno nesvesno, kao što je upravo i to gledanje televizije ili uzimanje telefona, apsolutno svesno možemo da promenimo stvari. Koliko je teško u stvari napraviti te neke zdrave odnose, pogotovo, eto, pričali smo i o poslu, između, ajde da kažemo, i tog i poslovnog i privatnog odnosa, svesno da napravimo, ajde da kažemo, i bolje okruženje koje će sasvim sigurno mnogo bolje uticati na naš organizam i na naš mozak. Svesna pravila i svesne granice je uglavnom dobro postaviti unapred. Jer ukoliko se uvek oslanjamo na trenutak i na donošenje odluka u trenutku su naše odluke jako često intuitivne, nagonske ili obojene emocijama. Dok to logičko rezonovanje i planiranje uglavnom traži neko vreme i zato je bitno da unapred sami sa sobom možda povedemo jedan ozbiljan razgovor. A to je kada idem na odmor, povlačim jednu granicu i gradim jednu barijeru između svog poslovnog i privatnog života koji kaže, na primjer, ako već moram da budem u kontaktu sa mailovima, sa pozivima, imam sat vremena u danu za to. Na primjer, od 12 do 1, nakon 1, taj telefon se gasi i ostavlja sa strane. Isto važi inače i na dnevnoj bazi. Mnogo smo dopustili da nam se prepliću privatan i poslovni život, a postoji nešto što se zove privatno-poslovna barijera, to je ta jedna imaginarna granica koja razdvaja naše privatno vreme od našeg poslovnog. A zašto je ovo jako bitno? Jer ukoliko ne postoji razlika, ukoliko je svo vreme za sve namenjeno, mi nikada nećemo moći da se psihološki istinski odmorimo, jer nikada nećemo moći da se psihološki opustimo. Zato je, dakle, značajno napraviti pravila. Sam sa sobom definisati kada sam kući, šta je prihvatljivo. Šta je prihvatljivo u mom privatnom vremenu? Sa druge strane, kako se ponašamo u svom poslovnom vremenu, da ne dopustim ni u suprotnom pravcu da mi privatni problemi se prilivaju u poslovnu efikasnost. I ljudi nekada osjećaju da ukoliko ovo ovako jasno urade, da će njihov posao ispaštati ili da će njihov privatni život ispaštati. Međutim, ukoliko naši mentalni resursi nisu obnovljeni, sve ispašta. Da. Apsolutno, ali činjenica je ovo sada što si ispričala, da ukoliko se napravi i dobra organizacija i ukoliko se napravi dobro vreme u toku jednog dana, apsolutno ništa ne mora da ispašta, niti privatni, niti poslovni život, na kraju krajeva niti porodica, niti deca, koja nažalost vrlo često, evo sada u poslednje vreme možemo da vidimo, ispaštaju zbog prezaposlenosti roditelja, ali ukoliko se napravi apsolutna dobar plan, dobar program, dobar režim, ne mora ništa da ispašta. Tako je, to samo iziskuje jednu dozu samodiscipline i samokontrole. Apsolutno.
Andreja, ja ti se puno zahvaljujem što si ovoga jutra bila moj gost, što smo podelili evo ove neke fantastične savete. Ja se nadam da će naši gledaoci primeniti i da će lepo i uspešno, evo, već ne možemo da kažemo da privodimo kraju sezonu godišnjih odmora, negde, ovo je sada negde drugi deo, poslednji deo, pa svi oni koji do sada još nisu bili na godišnjim odmorom, želimo da ih uspešno, relaksirano provedu godišnji odmor i da primene sve ove tvoje savete. Hvala ti puno.